Zašto dijete koje su bazirane na kalorijskom deficitu i unosu kalorija 5-6 puta dnevno u malim količinama ne funkcionišu? Ajmo ovako, klasika. Uzmite za doručak ovsenu kašu. Šta ima ovsena kaša? Šećera. Dosta šećera. Još plus vam oni kažu stavite tamo bobice, stavite neko voće, to je sve zdravo, to je sve super, da, stavite sve to dodatno šećera i pojedite to malu količinu, onako jednu posudicu. Šta se desi? Vaš šećer se digne. Ključ je u jednom hormonu, ključ za gubitak kilograma je u jednom hormonu koji se zove insulin. Vi kada se digne nivo šećera u krvi, vaš hormon insulin dobija poruku da se aktivira i da dođe da smanjuje taj nivo šećera u krvi. By the way, sve što pojedete, znači ta ovsena kašica, kada se desi taj visok skok šećera u krvi, zato što se desio visok skok šećera u krvi, sve to što ste jeli ne ide da biste vi to koristili kao energiju za aktivnosti, nego ide i skladišti se, ljudi moji. Šta se dešava? Za 2 sata vi ste ponovo gladni. Zašto? Zato što ne koristite energiju od toga što ste jeli, nego jednostavno gladnite. Dobijete taj lažni osjećaj gladi. Šta vam onda kažu? Za 2 sata uzmi jednu jabuku. Jabuka, šećer. Šta se ponovo desi? Vi uzmete jabuka, skok šećera, insulin dolazi, jabuka ide, skladišti se. Za 2 sata vi ste ponovo gladni. Evo ga ručak, taman, ajde sad ručak, ne znam, lepo neko parče mesa, uzmite još tu dodatno, ne znam, neku zamenu za hleb, integralni hleb ili tako nešto, naravno da ima šećer. Ponovo skok šećera. A plus uzeli ste malo neko parče mesa, pošto pratite neki kalorijski deficit. Vi za 2 sata ponovo gladni, ljudi moji. I tako ceo dan. Da li moram da kažem da ovo nije dobra dijeta? Da li uopšte treba da to izgovorim? Ceo dan jedete, ceo dan imate osjećaj gladi. Vi ako dovoljno dugo pratite takvu vrstu dijete, zbog tog kalorijskog deficita, vi ćete skinuti određeni broj kilograma, ali šta će se dešavati u međuvremenu? Vi ćete biti stalno gladni, imat ćete osjećaj kao da stalno starvation mode, znači nervozni zato što stalno vam se jede, stalno mislite o tome šta će biti sledeći obrok, šta ćete pripremati, šta ćete kupiti u prodavnici, nešto čija puding je, ne znam ni ja šta, trošiti novac. I na kraju izgubite 10 kg, na primjer. I sad kažete, dobro, ajde, sad sam ja došla na tu neku kilažu, šta sad? Sad ću ja tu da prekinem, bože, završena dijeta, skinula sam kilažu, vi se vratite na stari režim, ali nastavite najčešće da jedete tako 5-6 puta dnevno, ali dodate još kalorija i u roku od 6 mjeseci vi vratite sve to, ako ne i dodatno.